Pokret socijalista je partija ne samo koalicijalnih partnera Srpske napredne stranke, već partnera lojalnih, pouzdanih saboraca koji strane ne menjaju. Pokret socijalista je tu da se bori za ono zašto smo zajedno verovali još 2008. godine da je jedino moguće, to je da Srbija bude vojno neutralna, da bude samostalna, da bude socijalno pravedna, da bude zemlja koja će brinuti o svakom svom građanu. Predsednik Aleksandar Vučić nas je okupio, objedinio i dao nam priliku da se borimo za Srbiju u kojoj zaista postoji budućnost za našu decu. Ovo su izbori za stabilnost, ovo su izbori za nastavak napretka i bolje ekonomije Srbije. Ako hoćemo i ako želimo, a znam da svi građani Srbije to iskreno žele, da Srbija nastavi da se razvija i da jača, onda moramo imati što je veću moguću izlaznost. Izađite i kažite šta mislite, ne dozvolite da se bilo kakva manja izlaznost iskoristi da sutra imate sukobe na ulicama. Mi ne smemo da dopustimo sebi da ličimo ni na Crnu Goru, ni na Makedoniju, a ne smemo da ličimo ni na Washington i New York. Ovo je zemlja u kojoj ljudi treba da izlaze na ulice samo kad se raduju. Ne da se tuku, ne da se sukobljavaju i nikada da ne dozvole političarima da ih sukobljavaju na ulicama. To Aleksandar Vučić nikada nije radio i nikada nije dozvolio i zato je sada na nama. Predsednik Vučić je uradio sve što jedan političar može i treba da uradi. Sada je na nama da izađemo, da glasamo, da kažemo šta je naša volja i da ne dozvolimo da bilo ko zloupotrebljava izborne rezultate. Izbori se završavaju u nedelju, a posle toga mora da počne sa daljim, da se nastavi sa razvojem naše zemlje. Ovo je borba za očuvanje mira. Ovo je borba za izbjegavanje sukoba unutar našem društvu. Ovo je borba za političku stabilnost. Građanima Pirota, sa zadovoljstvom želim da kažem, da se Vojska Srbije vraća. Mi smo, da bismo čuvali svoj grad i svoju zemlju i u veoma skorom narednom periodu hoćemo da vratimo jedinicu, o njenoj veličini ćemo razgovarati, ali hoćemo da vratimo ponovo jedinicu Pirot. Pirot je vojnički grad, Pirot je grad sa tradicijom, Pirot je grad na strateškom mestu, on zaslužuje i treba da bude najbolje moguće veze sa Vojskom Srbije. Vojska Srbije treba da se vrati. Vojska Srbije treba da se vrati u mnoge gradove, treba da se vrati u mnoga mesta, vratit će se u Pirot. To je dobra vest za bezbednost, to je dobra vest za sigurnost čitavog kraja i grada Pirota, ali to je i ekonomski dobra vest, jer vojska je sigurna, dobar poslodavac, kao da se otvorila još jedna fabrika. Ja se radujem što ćemo imati mogućnost i da građani Pirota uzmu svoje mesto u Vojsci Srbije, uzmu učešće u našim jedinicama, vežu svoju budućnost i svoju sudbinu za Vojsku Srbije, a Vojska Srbije, život u Vojsci Srbije je svakog dana sve bolji i vredi vezati svoju sudbinu za Vojsku Srbije, jer to je sudbina Srbije.